Na maloj sceni u dvorištu arhiva, na svečanosti koju je organizovala gimnazija, dodeljene su nagrade najboljim učenicima ove škole. Učenici su dobili diplome, knjige, zlatno pero i sportsku opremu. Tako je jedan lep događaj. Hoću da poželim svima nama srećan i dobar ovaj dan, dan za ponos i za praznovanje, zato što slavimo uspehe i rezultate učenika naše škole, naša škola u celini, svih zaposlenih i radujemo se njihovim uspesima. Tu će biti i učenici, njihovi profesori, roditelji, predstavnici grada, lokalne samouprave. Dodeljene su nagrade učeniku generacije i učenicima smerova, a 10 učenika koji su bili uspešni na takmičenjima takođe je nagrađeno. Želim da čestitam svima vama završetak još jedne školske godine, nagrađenim naravno duboki naklon. Malo pre smo u našoj skupštinskoj sali dodeljivali nagrade učenicima generacije i onim učenicima koji imaju ostvarene velike rezultate na republičkim takmičenjima. I tada sam rekao da sve što grad Pirot radi zapravo, radi za vas, za vaše generacije. Profesori nagrađenih učenika koji su osvojili jedna od prva tri mesta na republičkom takmičenju su nagrađeni kao njihovi mentori.